Drage vage, dobrodošli u ovo nedeljno otvaranje tarota za vaš zodijački znak. Ovako, porukice koje vidim za vas su sljedeće. Ovih dana možete da se suočite sa nečijom neiskrenosti, sa nekim zadacima koje je potrebno obaviti da biste osigurali sebi neku vrstu sigurnosti i stabilnosti. Također neka prijateljstva sada mogu da se pojave u vašem životu koja će biti onako malo zahtevnija. Tipa nešto vezano za vaše prijatelje koji vam sada mogu tražiti neku vrstu pomoći, tražiti vaše vrijeme itd. pa ćete imati možda problem kako da se uklopite sa svim tim. Znači da imate vremena i za sebe i za svoje poslovne obaveze, a i za te neke bitne prijateljske relacije koje gajite u vašem životu. Izazovi i problemi će biti nekog manjeg intenziteta, što se kaže. To je negdje dobra vest. Posla neka i poslovnih zadataka će biti onako prilično sa druge strane. Novac neki vam stiže, znači i redovano ovo neki priliv novca. Sad neko od vas može imati i priliku da započne nove poslovne projekte koji će biti onako malo nesigurni u svojoj prirodi. Sad, ovo je mogućnost započinjenja nekog drugog posla, dodatnog nekog prihoda i slično. Ali to će biti onako ili prilika za zaradu kao sad pa ko zna kad opet, ili prihod koji će biti onako neredovan. E sad, ne znači da ćete... Znači ovo je kao dodatni neki posao u suštini. Ne vidim da je ovdje kao prelazak iz jednog posla u drugi. Nekim od vas naravno može to da bude, međutim ako je to u pitanju, onda znajte da, mislim, velike su šanse da ćete možda morati da sačekate jedan određen period dok vam, da kažem, neki novac od tog nekog novog posla ne počne da stiže. Što je negdje i onako, i za očekivati. Sad, taj neki period čekanja na tu zaradu koju budete počeli da zarađujete. Znači ovo je situacija gdje možda kao napustite jedan posao pa krenete drugi, ali ne počnete odmah, nego počnete za mjesec dana pa do sljedeće plate prođe 2 mjeseca. Znači to je ta neka situacija koja može da se dogodi nekim od vas. Tako da ono. Obratite pažnju da li vi neki projekat možete finansijski da iznesete. Znači upravo vezano za te neke rokove. Sad, ako hoćete da investirate u nešto ili da obavite neku veću kupovinu i tako dalje, pa sad obratite pažnju ono kad vam stižu neke rate ili da li da ne napravite neki proračun kao za neki očekivani prihod, ono kao za 3 mjeseca, ne znam, doći ću do neke pare pa sad mogu sebi da, ne znam, da spiskam svu ušteđevinu na, ne znam, nešto. Da li ono, imate, da li ste potpuno sigurni da vi to možete finansijski da izvedete bez upadanja u neke ono minus faze i dugove i slično. Znači, potrebno je tu malo neke pažnje da se obrati vezano upravo za te neke financije, rokove i slično. Ovako, još neke porukice. Znači, to neko planiranje koje vi budete sad radili vam može donijeti neki jako dobar rezultat. Ali bit će potrebno da planirate nešto, da stavite na papir, da napravite neki jasan proračun, plan aktivnosti i sredstava koje imate, resursa i tako dalje. Da li imate dovoljno vremena? Možda vam je onako velika želja da se bavite nečim, da počnete projekat, ali možda je vrijeme u pitanju, ona tipa zaboravili ste da morate i da se odmorite ili niste uračunali da ne možete baš da, ne znam, radite 2 posla ili dok dođete kući, ovo ono, znači prosto nemate dovoljno vremena. Tako da to vrijeme, planiranje vremena će biti negdje aktualno i korekcija neka vezano za to u ovom periodu. Ono što je dobra veza, znači da definitivno novac neki stiže, dolazi do vas, tako da će novca biti generalno, kažem, jedino što vi možete malo da... Ne vidim da ćete se baš onako preračunati, ali ako obratite pažnju, neće doći do tih nekih greškica koje su više ono tehničkog tipa nego što zaista kao nećete imati novce, nego prosto može da se dogodi, kažem, to neko poklapanje rata nekih pre nego što vam stigne prihod ili, ne znam, kasni vam plata ono 2 dana pa... Uđete u neki minus koji ste mogli izbjeći zato što, eto, može nešto tako sitno da se dogodi. Sljedeće porukice koje vidim ovako za vas, to je dom i porodica. Dosta toga ćete vi raditi sad u ovom periodu vezano za prostor u kome živite, vaš dom i možda
ovo nekima može da bude recimo i posao, međutim prostor u kome živite provodite vreme, znači kuća u kojoj živite, prostor u kome spavate, mesto na kome spavate takođe može da bude aktuelno sad u ovom periodu. Takođe, sada možete na neki način, da kažem, otvoriti svoj dom. Sad možete sebe otvoriti za druge ljude više nego što je to bio slučaj do sada. Sad ili ćete postati aktivniji na nekim društvenim mrežama, ili ćete imati više nekih poseta, ili ćete možda vi ići više u kuće drugih ljudi, što također može da bude aktualno, pogotovo sa onom temom prijateljstva i prijatelja koji će tražiti negde neku vašu pažnju, podršku, ili ćete vi sami želeti da provodite vreme sa njima, da ih posetite, da obavite neke razgovore i slično. U svakom slučaju bivate nekako otvoreniji nego što ste bili do sada. Neka dobra razmjena energije ide, živa komunikacija, neka mogućnost potpisivanja nekih modifikacija, nekih ugovora na poslu i tako dalje, bavljanje nekom papirologijom generalno, pogotovo u sferi nekog posla, poslovni dogovori, ugovori, neki zahtevi, odobrenje i tako dalje. Donosite također i neke velike odluke bitne vezano za neke nekretnine koje posjedujete. Sad, da li će to biti neko renoviranje u kući, neko krečenje, veliko spremanje ili će ovo da bude stvarno neka prodaja, kupo-prodaja, razmjena i sl. Ovo može biti u pitanju i neki malo veći predmet koji se nalazi u vašem domu ili vredni predmet. Možda neko porodično nasledstvo recimo i tako dalje. Pa ćete možda sad uložiti neki novac da biste tu taj neki predmet koji je kao neko nasledstvo popravili, renovirali nešto i slično da biste mu povećali vrednost i tako dalje. Sljedeće što mogu da kažem, dosta vas sada će da se bavi onim što voli. I imat ćete stvarno ovako dosta tih nekih lepih poseta u kući, znači kroz kuću vam ide, sad ovo može da bude i putem društvenih mreža, na primjer sedite u kući pa ste ono na računaru, u telefonu ili gde već, pa imate onako lepe razgovore koje obavljate sa, ne znam, ljudima koji su vam dragi, familija, rođaci, prijatelji, neki školski drugari, stari i tako dalje. Sad u ovom periodu, znači neko ko vam je drago, ljudi koji su vam dragi i tako dalje. Možete sad upoznati čak i neke nove interesantne ljude upravo preko prijatelja koje, ili rodbine koju već u koje imate poverenje, znači to su ljudi koji su vam već bliski, pa možete preko njih upoznati nekoga ko će vam biti nešto interesantan, eventualno na romantičnom planu ili kao neko ko deli isti afinitet prema vama, znači recimo vi volite da gledate određenu vrstu filmova, na primjer, ili slušate određenu muziku koju ne sluša baš ona većina ljudi i sad možete preko vašeg, ne znam, rođaka, dobrog drugara i tako dalje, upoznati nekoga ko također to isto voli i zna dosta o toj temi, pa pronaći također taj neki zajednički interes i nastaviti tu komunikaciju ili ste oboje ljubitelji eto tog nečeg. Naprimjer. Znači ovo se energije tog tipa. Sljedeće što bih mogla reći za vas to je da generalno ova nedelja vama donosi ovako, i dosta nekih obaveza sa jedne strane, a sa druge strane bit će tu i dosta nekog praznog hoda. I upravo to neko vreme, efikasnost vremena. Znate što ovdje u suštini ništa nije uludo protraćeno, iako se može tako činiti. Znači, čak, znači ovo je kao ono šlajfanje neko u mesu. Znači, nešto tu počinje, nešto sitno, taman mislite da se ovdje sad nešto dešava i tako dalje, i onda se ispostavi da se ništa bitno nije desilo. E sad, povećanje te neke efikasnosti, znači kako trošimo mi naše vreme i kako se mi organizujemo, će vam se u stvari pokazati samo, tako da ćete vi napraviti bolji taj neki raspored vremena i tako dalje. Tako da je ovaj period u suštini negdje jeste biti malo stresan, ono, ali u suštini će vam dobro poslužiti zato što ćete upravo zbog ovih nekih iskustava bolje, efikasnije koristiti svoje vreme i svoju energiju. Tako da eto. Još neke ovako porupice koje, znači pitanja neka ove nedelje koje se mogu postaviti su sljedeće. Kako možete da budete onako blaži malo prema sebi i prema drugima u suštini
iz sekunde u sekundu vašeg vremena. Mnoge stvari ćete vi elegantno umeti da zaobiđete, prevaziđete i neke stvari ćete baš onako elegantno rešiti. Također, pitanje jedno koje će biti aktualno, čega se plašite najviše da možete izgubiti? Znači sad ovaj period nije baš idealan za uzimanje nekih velikih rizika, ali neke sitne proračunate rizike, tipa ako nemate šta da izgubite, a možete nešto da dobijete, ono kao šta fali da probam, jel ne košta me ništa što bi se reklo i ono, može da bude prijatno iskustvo, zašto da ne? Ako ste u tom nekom fazonu, ono, okej. Okay. Ali kažem, stvarno nije period jako, nije uopšte dobar za neke baš velike, velike rizike, generalno. I sad, ta neka pitanja, znači, pogotovo ako ste u raspoloženju da započnete nešto novo, da okrenete neki novi list, jel koji novi list okrenuti? Znači, da li ste na dobrom putu, da li je to nešto dobro za vas, da li tu možete da izgubite nešto što je vama stvarno bitno sada? Znači što imate, znači koji benefit sad imate iz te neke situacije koja je aktualna, a koju vi želite da promenite. Ovo može biti, na primjer, romantične veze. Možda ste singli i super vam je, ali možda biste voljeli da imate partnera, znači da promenite svoj status. Pa sad, šta biste izgubili ako biste bili u partnerskoj vezi? Pa možda ništa, možda nešto, otkud znam, to vi znate. Ili želite da promenite posao zato što vam ovaj ne donosi, ne znam, veliki novac, ali recimo siguran novac. Sad možda imate priliku da započnete nešto što može biti profitabilnije, ono, ali ne toliko sigurno. Ili šta god bilo, znači da je vaša neka priča, sada ćete vi sami sebi onako dati dobre odgovore. Zato što ćete baš jasno procenjivati razne situacije i onako razmisliti o svemu što je za vas bitno. Znači šta je za mene dobro, šta mogu da dobijem, šta mogu da izbjegnem, koje rizike sam spremna ili spreman da preduzmem. Također, opet kad sam rekla na onom polju kuće, porodice, prostora u kome živite, gdje možete da pronađete više prostora, a također i vremena. Znači, kako bolje da se organizujete ako je to neophodno. I što možete da ostavite iza sebe. Znači, čemu više ne trebate da dajete energiju, vreme, prostor i tako dalje. Sljedeće što se kaže, da li vas samo neki strah, ali ono što bi se reklo bezrazložan strah, ograničava? I da li postoji neko ili nešto što vam može pomoći u ostvarenju nekih vaših ciljeva i nastojanja? Znate, ono, ne morate vi sve sami, jer dosta toga možda može neko drugi da uradi za vas ili da vam pomogne. Ako vam je potrebna pomoć, potražite je. I znači ova poruka, pogotovo znači ovoj nekoj kombinaciji, ova pitanja koja kažu, znači definitivno stvarno nemam utisak da je dobro vrijeme za velike rizike, za sitne proračunate rizike da. Znači ako ne možete baš nešto da izgubite, čega ne možete da se odreknete, znači ako nema tu neki veliki gubitak, znači ako ste dobro procenili situaciju, pa sad te kao možda možete izgubiti ne znam to i to, ali to možete da prežalite, nije vam toliko bitno i čak je možda vrijeme da i ode iz vašeg života, znači ono za i protiv, napravite listu, zapišite stvari, jer mentalno ste vrlo jaki u ovom periodu. Imaćete baš dosta nekih ideja. Kažem, ali potrebno je da pronađete malo i vremena za sebe da biste ono što se kaže na miru mogli da sednete i da osmotrite neku situaciju ili generalno život. Ne dozvolite da vas povuku neke ishitrene odluke. Tipa ono, bude loš dan na poslu pa vi rešite da odite, a niste razmislili, niste ništa drugo pronašli i tako dalje. Sad to možda nekad može ono nekome da da dobar rezultat, ali ono, nekad i ne. Tako da, definitivno dosta ćete toga promeniti upravo zbog tih nekih iskustava i tih nekih sitnica koje će vam onako jasno govoriti kuda, šta, kako i dalje. Jel, znate šta, nekad smo mi na dobrom putu. Znači nekad nam je super tu gde smo i nekad nam je sve taman, što se kaže. Nekad ne treba ništa menjati, nekad treba menjati sve, nekad treba menjati samo po nešto. I vi ćete sad u ovom periodu tačno znati koja je vaša priča i gde ste vi tu. Znači šta se odnosi na vas, a šta ne. Tako da eto, toliko od mene za ovu priliku, hvala što ste odgledali video, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.